tog veka i predstavlja sećanje na poslednji ulazak Isusa Hrista u Jerusalim. Na jedan dan posle Vaskrsenja Lazarevog, Hristos je odlučio da sprovede svoju nameru u delo, a to je da uđe u Jerusalim i mi vidimo da Hristos ulazi u Jerusalim kao car. Međutim, skroman car. Ulazi na Magaretu i jevrejska deca su ukazala Gospodu carsku čast, dokazala su da je Hristos car, iako ga mnogi nisu poštovali, ali Hristos je naglasio da je on došao ljudima da služi, a ne da njemu ljudi služe. Dakle, takav je bio prvi Hristov dolazak. Deca su pod noge magarcu koji je nosio Hrista bacala grančice od palme, a mi, budući da nemamo grančice od palme, mi imamo grančice od vrbe, zbog toga ih imamo u hramovima, i deca su klicala Osana, sinu Davidovu, blagosloven koji dolazi u ime Gospodnje. Dakle, ono što nalazimo u Starom Zavetu, dakle, reči koje su upućene, dakle, caru, to sada vidimo da je upućeno Gospodu, jer on je car i neba i zemlje. Car i mrtvih i živih, car anđela i car ljudi. I mnogi koji su bili prisutni na ulasku Hristovom u Jerusalim i odobravali njegov ulazak u Jerusalim, posle su na Veliki petak bukvalno odlučili da uzvikuju raspni ga, raspni. To je dokaz da je čovek kvarljiva roba. Da čovek može danas da čini dobro delo i u istom danu već posle toga da učini neko strašno delo, neki greh. Dakle, bitno je da uvek imamo pažnju da pazimo šta pričamo, šta mislimo, šta radimo. To spominju svi hrišćanski podvižnici i svetitelji, da moramo da budemo trezveni i da uvek budemo na duhovnoj straži. Ne samo, dakle, da kad se spomene straža da mislimo na vojsku, nego mi smo duhovni vojnici, borimo se protiv đavola i protiv zlih duhova koji nas nagovaraju da činimo greh, ne mogu da nas nateraju, mogu da nas nagovaraju, da uvek budemo na duhovnoj straži, da znamo šta je dobro, a šta loše. Zašto da osudimo pravednika? Ne samo Gospoda, nego zašto da osudimo nekog bližnjeg na poslu, u školi, da pazimo da ne budemo mi sudije drugim ljudima, jer svima nama će Bog da sudi. Dakle, ne sudite da vam se ne sudi, jer kakvim sudom sudite, onakvim će vam se suditi. Kod nas mlade vrbove grane unose se u crkve, kao simbol palminih grančica kojima je Isus dočekan u Jerusalimu. Cveti su jedan od 2 dana tokom Velikog posta kada je dozvoljeno jesti ribu.